Dobrodošli u novu epizodu Freedom Music podcasta. Sa nama je danas jedan duo, veoma mlad duo, koji za manje od godinu dana uspio da promeri granice i live nastupa, ali i produkciju u Srbiji. Igor i Miloš iz duo Utopija. Zdravo, momci. Ćao, dobro nam došli. Bolje vas našli. Evo, stigli ste ovo iz Novog Sada i ste našli parking za bicikle, kako je bilo? Pa za malo da smo morali tu da parkiramo, da. I bilo je par puta, evo ga naš stvar. Ne, ovo ne može. Evo, crvena zona, tako da... Nismo odmah išli u garažu, to ste nam sad rekli, to za sljedeći put. Pa ne, ovdje je uvijek pakao. Da, mislim, mi smo inače u Passengersu, hvala Passengersu što nas je ugostio, naravno. I još jednom, subscribe, bacite komentar, bacite like, podržite i nas i naše goste. Koji ste ovdje što vas zovite? 98 bojica. Znači, ono, i... Vi ste, davno ste već imeno 10 godina kako ste možda krenuli, malo manje. Da radite zajedno? Da, zajedno. Realno smo mi ranije krenuli odvojeno da čačkamo tu. Sedmi, osmi razred, osnovne. Sedmi, osmi razred, da. Tad smo krenuli kao konkurenciji. Ja se sjećam, zapravo ti si Igore 2015. čak je nastupao tipa na Urban Band Backstage. Ja sam, da. Kako je, to bio prvi nastup ikada? Jeste, da, i ne znam da je to bilo prve te godine, pošto sam i sljedeće godine nastupao na Urban Band Backstage-u. Taj dan je pala kiša. Tako da je bio zatvoren stage, jedino je mama stojala na ogradi tu i slušala, tako da. Ti si nastupio, imao si flyer. Da. A bilo se, sećaš ti tvog prvog nastupa, gdje je bio? Pa sad da se setim prvog nastupa, šta bi bilo? Pa možda je čak bio prvi nastup, da ga nazovem nastupom, bilo kad smo zajedno nas dvojica radili. Kad smo prvi put kao, tad je bio možda. Bilo nešto manje, pošto smo išli obojica u tu DJ školu, u Novom Sadu, pa smo onda imali nešto kao Kuba Libre, to je neki mali klub u Novom Sadu, pa kao to je bilo da se ispromovišeš, ali prvi baš nastup je bio event koji smo mi i zajedno organizovali i nastupali i tad ste skontali da radimo zajedno. A jeste se vas dvojice upoznali u DJ školi ili kako je to krenulo? Pa ne, ja sam bio generacija ranije u DJ školi, upoznali smo se zajedno. To smo baš sad diskutovali, kad smo dolazili do ovdje. Nismo sigurni da li smo se upoznali na tom eventu što smo organizovali ili smo malo ranije, mislim da je bilo malo ranije na Exitu, smo se upoznali na Dance Areni. Ne znam ko je tada nastupao, bio na Dance Areni, bukvalno smo sedeli tako na tribinama i tako komentarisali smo. Da, mi smo se znali. Znali smo se ranije, ali nismo se nikada družili, imali smo zajedničku ekipu i onda smo se na Dance Areni upoznali kao i tu smo se kao... naš klinac i kao ko je bolji, ono ime osmi razred, dalje on bolji, diđelja gluposti. I onda smo se tu skontali, a zapravo smo se stvarno sprijateljili kada smo organizovali jedan event, to je bilo humanitarni event za Teodoru, jednu devojčicu iz Novog Sada, i za nju smo organizovali to i bili smo zajedno organizacije, ali to je bilo kajde kao mi svi iz te DJ škole, nas nekih desetak, da to organizujemo. I bukvalno na tim mitinzima smo se mi skroz prijateljili kao samo AI radimo zajedno. Znači uopšte ne razmišljaš da li se dovoljno poznaješ, da li ono, sad da sam odrastao, verovatno bi više trebalo, ali eto, šta je život, ono. Na kraju se poklopilo idealno. Kada je to bilo nekad 2017? Tako, 16. možda. I vi ste tada krenuli, prosto se zvali Vantiz. I ono, koliko sam mogu da vidim, puštili ste prvo neki Big Room, EDM. Da, mi smo iz tog sveta, da. Pa evo, da, pa bilo je prvo taj Big Room, tako, mislim, imali smo, tu smo malo evoluirali iz godine u godinu, sve to se menjalo, bio je taj prvo Big Room, pa je onda prešlo u taj Bass House, to je nešto kao neki house koji ima više elektronskih zvukova, da kažem, i to imali smo tu, mi već onda jače izdanje, imali smo za Showtek, smo izbacivali tada muziku, i imali smo i turneju u Kini, tako da lepo je i to išlo u suštini. Ali smo, malo smo se onda na kraju, prije nego smo sad počeli novi projekat, u suštini smo se malo smo se izgubili, nismo znali tačno gdje ćemo. Malo smo htjeli i radijske pesme, malo smo htjeli i underground, malo smo htjeli između, i onda nismo znali tačno šta da radimo i onda smo se odlučili za novi projekat. Kako je toga došlo uopšte? Do Utopije? Da. Da, to je smešna priča, jer mi nekako posljedno, mi smo u Amsterdam išli na taj ADE svaki godin, već ono 6 godina. I prošle godine smo rekli, nećemo da idemo, nema što bi mi išli. I nešto se desilo posljednji moment, u fazom par dana pre, da ipak idemo. I kao je, odemo i dogovorimo mi neke mitinge sa raznim tu nekim ljudima, između ostalog i menadžerom jednim, dosta dobrim menadžerom, i
mi odemo sa njima da se vidimo i sad pričamo mi o projektu. Mi smo tada već krenuli da razvijamo live performance, samo što da bude kao Vantes. Nismo još došli do ovog hibridnog live-a. To je bilo u razvoju. Mi smo s njima da razgovarali i on je ponudio sve što smo mi radili kao moja preporuka vam je da kao radite novi projekat i da sve što znate u njega ugurate. A mi smo nekako imali osjećaj za to već poslije par godina, upravo što smo se gubili, onda kao ovo što radimo nije ni ovo, imaš stare pesme koje su ipak imale dosta pregleda, mi smo imali preko 3-4 miliona streamova na Spotify, ipak tebi kad uđe neko da upozna tvoju muziku, a ti sad hoćeš ipak nešto malo više underground, onda to će biti, neće niko ni čuti, nije to strateški dobro. I ona se posavetovao da napravimo novi projekat i tačno seća momenta mi izlazimo i samo smo se pogledali kao to je, kao, znaš, šta sad, ali kao nemamo druge. To je to. I bukvalno smo tamo smislili ime i kao, to je to, počinjemo. Da, sve fora što smo bukvalno par dana pre ideja, pošto svaki put nosimo demoje i to, imali smo mi 10 demoa, na primjer, ali smo gledali onda kao labelove koji imaju demo dropovi i onda smo gledali i skontali smo da zapravo za svaki label imamo po jednu, dve pesme. I da ti ne možeš, mislim, sad ti dođeš nekom labelu, njemu se vide dve pesme, on kaže, hoću još pesama da čujem. A ti nemaš, mislim, imaš, ali totalno drugi fazon što ne izdaje taj label, na primjer. I onda smo tada smo već krenuli da razmišljamo i onda nam je ovo samo bio presak. Ajde sad sam relevantni, znači vi ste bili ste uspješni sa tim projektom. Znači šta ste rekli, koliko miliona streamova ste imali, to je stvarno... Pa preko 3,5 miliona fazon ukupno. Imali smo jednu pesmu sa preko 1,5 miliona. Ona je baš bila neki tako bass house, više house nego bass. Da, pa imali smo i tu jednu pesmu koja je izbačena za Showtekov label i nju je vrteo Fede Legrand bukvalo cijele godine. Bukvalo na svim festivalima, na svim klubu. To nam je bio moment, da. I onda smo poslije čak uspjeli, to nam je dalo veter u leđe i uspjeli smo da potpišemo i oficijalni remix za Showtek, pa je to bilo za Universal, pa je to bio kao prvi ugovor baš sa major labelom i kasnije smo s jednim likom iz Showtek, pošto on ima neki svoj kao drugi pseudonim, radili kolaboracioni remix za onu Vesi, ako znaš ko je, ono što radila s Getom, ono najpoznatije pa Bad. I ostale i izbacili smo oficijalni remix, to je bilo za Sony. Tako da je bilo tu fino, onako se pravio neki portfolio, ali kao što on kaže, nekako ne osjećaš i ne vidiš daleko da možemo mi da se razvijamo tu kao projekt. Pa da, bilo je teško probiti tu granicu neku. Tu granicu mi smo radili, mislim, radili smo praktično sve festivale koji su bili u Srbiji, bližem regionu, ali nismo mogli da probimo tu granicu nikako. Da, nismo onda, znali kako, da. Šta mi je da uradimo u projektu. Nismo znali kako zapravo. Da. Nismo imali nekakvu viziju, a Utopija nam je dala tu viziju, mislim, odatle je ime Utopija, znaš, to je ta neka naša vizija tog savršenstva, ka čemu idemo u svakom segmentu našeg projekta i celokupan projekat nekako ide u tom smjeru da mi stvarno imamo plan i za godinu i za dve i kako može se razvijati ceo projekat, tako da nam je to bilo bitno da bi im bili motivisani. Jer ne možeš na silu da radiš jednostavno. Svako neko uspešan na ovoj sceni ima neku svoju nišu, da kažemo tako. Neko ima u zvuku, mislim, neko u svemu. Da li to kod vas su vaši nerealni setovi koje snimate po Srbiji? Da li mislite da je to ono što će vas kao da potpuno izdvoje drugih? Pa definitivno nas je stavilo na mapu. To je definitivno nešto što smo od početka, kad smo planirali, bili u fazonu šta to mi možemo da uradimo da bude dobro za nas, ali opet da nekako i doprinesemo, jer mi kroz akademiju smo i dosta učili od naših profesora da nekako gledamo sa umetnošću da pravimo, da utičemo. Znaš, da nešto što će stvarno da utiče, da napravi razliku. I mislim da su ovi setovi, baš zato što su na tako bitnim lokacijama i zato što je jako teško snimiti, dobiti dozvole i sve, možemo o tome da pričamo kasnije, smo privukli pažnju i sa tom produkcijom i stvarno smo rekli, kao, kad smo izbacili baš Lepenski vir, kao, brate, više ljudi nam se javilo i čestitalo za ovo nego kad smo potpisali za Universal i Sony. Znaš, kao, to je neverovatno koliko da, više ljudi ima ovo. Da, mislim da su ti videi zapravo prvi put da smo bili u fazonu, to je to. Kao, osjećaš da ljudi su u fazonu, da. Osjećaš da se nešto stvarno pomera. Ovo sve je uvek bilo nekako, onako, komentariš ti prijatelji i tako, nekako, znaš da nije još to. Ovo je stvarno, mislim da smo pogodili to što smo hteli. Da, vi ste prvi Lepenski vir, vi ste ga objavili na ovom Radio Intense YouTube kanalu i mislim, on je stvarno jako gledan, ima skoro 200.000 pregleda ili koliko već. Da. Sam mi zanima, kako ste uopšte došli do toga? Mislim, kako da organizuješ ti u Lepenskom viru, snimaš jedan set? Či kako ide ta... Pa da, mogu nešto malo o organizaciji, pa on može da nastavi.
U suštini mi smo napravili listu svega onoga što mi mislimo da nije dovoljno reklamirano kod nas, u smislu lokacija, znači koje znamo da ljudi znaju, ali da realno kad si čuo za Lepenski ili posljednji put i da li se on renovirao i sve. I onda smo napravili tu listu i kao bili smo u fazonu, vidi ovo ludilo izgleda, ajde odemo da vidimo. I otišli i vidjeli kao ovo ljudi ne znaju šta, kako ovo izgleda. I onda smo, onda pišeš mailove, zoveš, pa ti se ne javlja neko i sve to, ali stvarno moram priznati, obojica smo se baš iznenadili da su zapravo ljudi kod nas otvoreni za to. Znači, ljudi su, mi smo mislili da ćemo nekako probiti negde, da će svi biti, nemoj to sad, ništa sad oni, da im praviš malo te neki posao, sad oni moraju nešto da razmišljaju, a u stvari su ljudi stvarno otvoreni i do sad za svaku lokaciju koje smo prišli su stvarno bili otvoreni, samo da se naravno vodi računa o svim, svaki ima svoja pravila, mi potpisujemo i ugovore sa njima i sve to vrlo mora precizno se navede, ali nije nešto, nije prekomplikovano koliko samo treba puno vremena i truda uložiti u to. Dobro, vi ste sada, čim ste Lepenski video, rekao, ajde važi, i što je sledeći korak, na primjer? Pa ne kaže ti ajde važi, bro, nego ti ne kaže ti ništa. Pa ti onda kaže, super, aj pošalje mi mail, i on ti pošalješ mail i ništa, opet dve nedelje. Znači, baš možeš budeš strpljiv, možeš budeš uporan, i a onda kad ti oni kažu ajde, onda tek kreće. Ti onda tek se otvara. Pošto mi radimo ovo sa, po nama, jednom najvećom produkcijom, na Vidim Production, oni baš stvarno rade, momci, kidaju kako rade i rade sve najveće evente i po svetu i kod nas. Onda sa njima vidimo kakvi su njihovi, su bukirani, malo te neko artisti. Kada oni imaju termine, kada mi možemo da se uslagasimo sa njima, onda se sa našim partnerima sa kojima radimo ovo, iz Kameleona, stvarno baš hvala njima za sve, oni su nas od uvek podržavali. Sa njima dogovorimo isto da li njima odgovara ili oni rade, rentuju opremu na sve strane i onda kaže, ok, evo ga datum. Sad, ok, onda kako se približa datum, gledaš vreme, treba ti lep zalazak, treba ti da ne bude magle, treba ti svašta, tako da onda i tu bude i onda mi uglavnom snimamo ujutro, jer hoćemo taj izlazak da imamo i zato što je jako originalno, jako teško snimati ujutro, ustaješ, spavao si sat vremena, namešto si se do 4 ujutro, jako je teško. Lepenski nismo ništa ni spavali. Da, nisu ništa ispali. U stvari mi gledamo kako možemo najviše se izmučimo u životu da nam bude najteže, tim putem ćemo da idemo. Fashion of utopia, znaš. Da, tako organizuješ nešto. Ok, može ovako, ne, čekaj, kako teže da mi bude. Znaš. I da li napravili, kad ste došli tamo da snimate, da li ste onda shvatili kao, nismo novo mislili, nismo novo, da li je bilo... Prvi put, da, i svaki put smo nešto naučili. Baš... A mi nismo imali konkretno kako će izgledati ceo setup u suštini. Bili su tu tehničari i ljudi iz Kameleona koji su osmislili neku ideju, ali onda nas dvojica još dodatno to sve. Naprimjer, na Kosmaju i Čačanici što smo snimali onaj krug što je bio, to je bila naša ideja i to smo nas dvojica namještali, pošto je moralo sve onako baš da se namesti sve, da bude savršen krug, jer ako bude loško, ako bude jaje i dron bude od gore, bude jaje, bit će baš. Jedna proverava je sa dronom, da, bilo je sve. Tako da, dešavaju se uvek neke. Svaki put naučimo nešto novo. Mm-hmm. Svaki put se nešto novo nauči. Imamo listu sad, imamo listu u telefonu i kao, sad nam se, znači, pazi šta nam se desilo. Znači, kreneš da snimaš, sve si namjesti, ugasiti se agregat. U toku snimanja. Znaš, i sad ti si se spremao 2 mjeseca za to. Znači, malo te neko festival organizaš, stvarno je cijela ta organizacija, ali sve mora bude tempirano. Čak i možda ima neke stvari koje su i teže. Organizanje nekog eventa, naravno, pored ljudi i svega toga što je na stranu teže za festival, ali da ti sve kreneš, gledaš, ajmo sad, i ako nešto krene naopako, ti možda baciš sve. Tako da je to naporno, ali stvarno smo zahvalni odzivom, znači ljudi su toliko pozitivni komentara, imamo da kao nećemo stati. Baš stvarno su mislim, stvarno neko da sad neviđeno i na nekom nivou je opet određeno da kao budu tu, ne mogu da ovdje neka 2 klinice iz Srbije, da je ovo realno, znaš kao, a ne... Ne znam ko, mislim, na nivou je kao i Sarko što radi neki najviši stvarno i kadrovi i postavka svetla, sve stvarno je fantastično. Znači, ako neko nije gledao, obavezno overite, imate na njihovom Instagram profilu i ovi Čačalica i Kosmi su baš na vašem YouTube kanalu. Dobro. E sad, vi ste, vi kad ste videli Ivantis, zato smo promenili ime. Da, vi ste tada imali i majice i sve, znači, delo mi da ste od uvek pazili na neki imidž, na marketing, ne znam kome duže treba da namesti frizuru. pa to je baš challenge, da. Pa da, mi smo stvarno od početka,
To jest, uvijek smo vodili računa o tome, samo što ti sad kad pogledaš, mi sad kad gledamo stari profil kao, ovo je nama bilo wow. Da. Ali da, stvarno smo ono sve uvek vodili računa i zato kažem, i zato smo i bili koje ćemo ime, pa mora utopije, uvek sve mora bude savršeno, uvek je viriti dlaka, aj ti ovu frizura, ja ću ovu frizuru, šta ćeš obući, kako će da izgleda profil. Mi imamo, znači, mi imamo paletu boja za projekat i to se mora poštovati svuda na festivalu, kroz svetla. Vi ste, na primjer, ispoštovali. Ovo su, ovo, da, ovo, rekao, taman paleta boja, odmah primetiš takve stvari. Ovo, i onda video naš, sva tri videa, i naredni imaju coloring koji prati svaki video. Tako da stvarno vodimo računa i mi se postavljamo prema ovom projektu baš kao projektu koji je brand kojem mi ono dajemo sve i imaju pravila u okviru kojih se mi razvijamo. I sad, znači, prvi je bio Lepenski vinid, drugi je bio Čačalica. I sad, kako je bilo iskustvo od prvog do drugog, između prvog i drugog? Koliko je prošlo vremena kad ste vi snimali? Pa prošlo je dosta. Prošlo neki 4 mjeseca, 4-5 mjeseci, pa meni je bilo lakše što se tiče nastupa, znači to sam znao da smo spremni, jer opet mi smo prvi put zapravo izveli to u Lepenskom viru. One studio u Lepenskom viru i bilo je da ćemo mi nešto pogrešiti. Ali što se tiče organizacije, s obzirom da smo odmah podigli standard po pitanju produkcije, bilo je... Pa to je bio prvi problem gdje smo skontali da nemamo struju. Mi smo na Lepenskom viru smo imali struju njihovu, ovdje smo mi morali organizujemo, pa smo doneli jedan agregat, upalili sva svetla, kako smo upalili dodatna svetla, ugasi se agregat, sve padne. I smo morali u posljednjem trenutku nekako još jedan agregat, pa da raspodelimo to na dva agregata. Ali da, to mislim, mučenje je samo to ujutru što se snima, zato što svaki put mi nameštamo to do, ne znam, zavisi kada. Plan je uvek da mi dođemo u 6, na primjer, i da namestimo to do 10, 11, na primjer, ali svaki put se to prolongira. Tako da je to i onda je malo više ono da nemaš podočnjake i takve stvari, ali vredi na kraju stvarno kada vidiš svaki put taj izlazak bude magičan. Stvarno, mislim, na Lepenskom viru je stvarno, ne znam da ćemo opet pogoditi takav baš izlazak sunca, baš onako te neke boje roza, boja pa narandžasta, pa stvarno je baš... Da, Lepenski nam je baš ono rekao, radite ovo. Znaš, kao prvi put i kao baš smo gledali video, pošto mi smo za drugi i treći i za sve ove otprilike, već znam šta otprilike da očekujem. Kao kako to možda izgleda, prvi put ti nemaš predstavu kako će to da izgleda. Prvi put radiš sa svim tim ljudima, veruješ im samo. I onda kao kad smo prvi put gledali Lepenski viri, kao mi gledamo, kao to je to. Da, ja kad sam gledao prvi put, kad sam prvi put gledao kadrove sa Lepenskog vira prvu neku ruku, ja sam bio sam u studiju, ja pustio ide i znači ja sam vrištao od smeha sve vrijeme, koliko je meni bilo to dobro. Znači, da. Seres, skakao, zovem njega, Deres, kako ovo izgleda, šta je ovo? A imam stvarno neku monolitnu, ne znam kako da objasnim, jer je ono, cijelni kompleks, pa plus ono i reka i zalazak, i ono, mislim, stvarno, kažem, i onda kapira nam je Kosmo bio već najlakši, ono, ajme tu blizu, kao... Tu je crkva, Grega. da, uvijek se desi nešto, znaš ti, ne možeš ti protiv života, ali opet smo tu naučili za to, tako da i sljedeće lokacije, zadali smo sebi ovaj ozbiljan challenge i tempo, nećemo da otkrijemo naravno lokaciju, to nam je ono politika, ali ovaj... Mislim, kažemo da smo imali upalu mišiće 4 dana. I da smo preko pola tone opreme preneli ovako stepenice i baš je bilo ono, tako da smo, stvarno dajemo ono svoje živote za ovaj projekat, mogu reći. I koliko, znači, već ste već snimili 4. Tako je. I koliko već sad imate nekih novih u planu? Imamo već dogovoreno jednu fenomenalnu lokaciju u Srbiji, planiramo još 2 da dogovorimo, samo što su to baš ozbiljne i bitne lokacije, zato što dosta lokacija su spomenici, nama je jako bitno da ispoštujemo, mislim, to nam je jedan od ključnih momenata da ispoštujemo tu priču kroz naše društvene mreže, ako se primetio, pitamo ono ljude da li znate gde je, pa kažemo gde je, hoćemo da edukujemo tim lokacijama, pa onda smo stalno pregovori sa ministarstvom i sa tim lokacijama gde ćemo da snimamo tako da se ispoštuje sve, pa onda malo duže traje, tako da smo mi čak planirali još jednu da snimamo ove godine, da imamo za sledeću, ali nismo uspeli da dogovorimo sve detalje pre zime, jer uglavnom su lokacije na polju ili je hladno. Sad što se tiče sljedećeg godine imamo u planu još 2 da dogovorimo, pa ćemo vidjeti. Ali 3-4 je, mislim, neki dobar tempo godišnji. Nastaće borba, zato što smo sebi zadali da hoćemo možda sljedeće godine već da krenemo da radimo region, a one tamo godine da radimo svet. E sad vidjet ćemo koliko je to ostvarivo, jer to je ozbiljna organizacija ljudi. Mislim, mi na našem snimanju imamo 10 ljudi. To treba sve organizovati
prevoza hrane i sve, mi stvarno vodimo račun da se svi osjećaju lepo i namo super druženje. Ovaj, ali eto, to je otprilike neki ono kraći plan ovaj, za sad. Veoma, veoma ovaj, optimistično, i, ali samo nastaviti u tom, mislim, smeru. Šta naprimjer, do čega ste dobili najviše pozitivnih komentara? Mislim, imali za sve. Da li je to, naprimjer, kad ste izvodili Jedrlez i u Čačeviće, ja se najažio kad sam to slušao, baš onako... Ja znam da je Jedrlez je stvarno baš... Mislim, ja sam znao da će proći tako. Nisam očekivao možda ovoliko baš, ali sam znao da će dobro proći taj Reels. Ovaj, taj je stvarno najbolje i stvarno smo dobili ono, u roku od dve nedelje smo dobili 2,5-3 hiljade pratilaca. I tad se prvi put osjetio algoritam Instagrama zapravo. A, da, ovo zna da radi i u tvoju korist. Ja. Ima se dobro foru, uvijek stavite ono, da li znate da je u Srbiji, naprimjer, i to onako dobar je catch i stvarno dobra fora. Da. Jasi, pa ne, to je stvarno Jedrlez je super prošao i sad smo mi napravili našu verziju Jedrlez zapravo, pošto je to bila pevano je na postojeću već matricu, a mi smo sad napravili našu matricu sa Jedrlez vokalom, tako da ovaj... Planiramo to da izdamo, da. Tako da smo dobili baš dosta poruka, ovaj... Da, pustili smo sad neuluženo, smo pustili tu verziju i baš... Kad će biti, koja je ovo pesma, šta je ovo? Da, bilo super, stvarno, ono Kazablanci i to, baš, mislim, to je bilo isto Freedom tu, naša žurka. Stvarno, odličan je bio nastup, ja sam se, tad sam prvi put slušao baš uživo da. I... Mada koliko ste, niste imali toliko mnogo nastupa u Srbiji? Ne. Da, mislim, postoji samo ni godinu dana pod ovim imenom. Kao Utopija nismo, to nam je bio zapravo prvi nastup. Prvi nastup, da. Tako je. Da, pored ovih snimanja. Pre smo bili u Indiji nego ovde. Ja. A, kako je izgledala ta turneja po Indiji? Ili su 6 gradova, tako? Tako je, tako je. Kako se došli uopšte, koga si cimao za to, su bili kao, hej, ljudi, dobro dan. Vidi, mi imamo sada, imamo strani management i onda smo sve sa njima odmah dogovorili, ajde, mogli bi da odradimo neki tur, zato što se, kada nas je reklamirao naš menadžer svojim kontaktima, odmah su krenuli da mu se javljaju ljudi, zbog Lepenskog Vira, tad smo mi pravili taj ceo portfolio. I kao, javio se taj Sonu iz Indije, kao je, ajde, moramo da ih dovedemo, kao ovo je fenomenalno, moramo da ih dovedemo. I mi smo u roku od nedelju dana dogovorili ceo tur koji će da bude fazom za mjesec i po dana, nije ni nešto ono. Sad da ti nešto planiraš godinama, ovaj, i meni je vrh bilo, stvarno iskustvo jedinstveno. Indija je stvarno jedna zemlja, kao kad smo bili u Kini sa Vantizom, ti shvatiš koliko su te zemlje, to je kao drugi svet. To je jedna totalno druga kulturološka razlika. Ne? Druga realnost. Kao kad u Evropu odeš opet i kad u Evropu opet je nekako slično, da li folji ili niži standard. Male su nijanse samo, da li ovi imaju, da li nose ovu kapu ili ovu, ali tamo je baš drugačije. Ja, pogotovo što malo prema komentarali se što se izjednačuje se cene svuda, bukvalno i sve jedan deset. E, nije se Indio. Da. A šta ima sve najčešći utisak sa tih putovanja? Imate nešto biste izvojili kao? Pa pazi, pored nastupa, ovo što se podrazumeva, zato što smo prvi put stvarno sad nastupali sa ovaj hibridnim live-om, i tim odzivom, znači ljudi su tamo toliko za party, nema tu mnogo telefona, nema tu mnogo kao mi smo sad tu fancy. Ne, oni dolaze tamo u top klube, dolaze da skaču. I to je ono, i pogotovo što smo mi predstavljali, stvarno nam je prijalo da vidimo i ovo stvarno radi i uživo. Jer, znači, ti znaš, ti veruješ u sebe, ali ne znaš dok ne probaš kako će tu zapravo ljudi da reaguju. I to nam je ostalo najveći utisak. Saobraćaj u Indiji. Saobraćaj. Da. Znači, prva stvar, izlazimo sa aerodroma, čeka nas neki čovjek da nam pokupi stvari. Prva stvar, idemo kao do garaže da pokupimo njegov auto. Prva stvar, udara ga prvo auto koje ide u rikverc, ga kvrcne ovako i on nastaje samo da hoda, uzima naše kofere i stavlja na krov od auta bez da ih je zakačio ikako. Ja rekao, dobro, možda on nešto zna. Samo kad sam okačio, ušli u saobraćaj. Mislim, korpa i samo je stavio. I onda ulazi u saobraćaj, ono leo desno. A ja samo govorim njemu, aj gledaj iza, razumeš da nam nije kofer otišao, a ono, naš kofer ima, ono imamo i opreb i sve, rekao, ako ovako poče tu, razumeš, ono uopšte nije ulilo poverenje. Ali na mene, ovaj, pored saobraćaja i nastupa, utisak ostala hrana. Ne znam za tebe, ali baš smo, mislim, razgovarali smo stvarno, znači, toliko dobro pripremaju hrano. Mi nismo jeli po ulici, brinuli smo. Nismo jeli, vidim da me gledaš kao šta hrana, znamo se. Čekaj da bacim pola. Da, ne, nismo jeli. Ovo Instagram izbacuje oni. Ne, pa znaš, slali su nam, znači, otaci, znači, ono, spamovali su nas kao, rekao, nemojte to da radite, znači, nećemo to raditi kao video, aha, ćete da jedete spoda, neko da je nije uopće tako. Stvarno ima ekstrema, ima svega, ali ovaj, mi smo se baš dobro hranili. Uglavnom smo jeli po restoranima gde su nas, da kažem, vodili hostovi svuda, stvarno su jako prijatni, gostoljubivi. I onda kad jedeš u dobrom restoranu i probaš neka njihova jela kad ti neko pripremi na vrhunski način,
onda stvarno uživaš. Mm. Stvarno uživaš. Ovo ima, ne su se rekao, uliče, vidio sam sad ono, koliko se otišlo, mislim, u krajnosti ima neki, uglavnom američki, naravno, youtuberi, koji idu kao, i kao tipa, vidi su, jede minijsku hranu na ulici dok se ne otrujemo, ono, to mu klipa. Znači, ljudi, šta će raditi za ono, lajkove i pregled, nisu normalno. Da. Sad vi, mislim, vi ono, dosta se ovako produktivni što se tiče i samih izdanja, izbacili ste ono, Monolith, Eden, Echoes, itd. Baš ono, ste to pre odradili ili ono imali u šteku i kao kad ste krenuli Utopija ili sad sve ono radite? Ne, kada smo počeli Utopija, baš zato što, znaš, došli smo na AD sa muzikom koja nije uopšte, koja ima svega. I onda smo bili u fazonu, ok, idemo novi projekat, super, ali mi nemamo muzike, kako ćemo da počnemo? I onda smo, znači, sa ona nismo izašli u studiju. Ja mislim da ti kad smo se vratili prvih dva meseca, smo napravili nekih ono 10-20 traka. Samo, znači, samo se sedi, samo se radi, provaljuje, ali opet hoćeš da imaš svoj sound, a opet hoćeš i da nekako te ljudi skontaju gde si, znači gde se postaviš kao projekat, ne želiš odmah da ideš u ekstreme neke svoje vizije projekta. Tek sada mi u našoj produkciji zapravo stavljamo te elemente koji kao ovo smo mi. I stvarno smo dosta morali da onako zagrajemo stolicu na početku, da bi imali taj uopšte luft, da bi imali uopšte neki portfolio prvih 6 mjeseci, ono smo izdali 10, preko 10 traka. A što ste razvojite studirali kao, pa ste bavili muzikom, profes, mislim, ste tu se školovali za to ili? Pa da, mislim, prvo smo završili obojica DJ školu kod Vladimira Ačića, a završili smo Akademiju umetnosti, on je za muzičku produkciju, ja sam za snimljenje dizajn zvuka i sad planiramo da se prijavimo za master isto muzičke produkcije. Da, dobro, ja sam pre DJ škole, ja sam išao u osnovnu muzičku školu za gitaru, tako da sam se ja prvi put ono, baš susreo sa kao izvođaštvom sa 8 godina. Ono, visi, kao, prvi put sam imao taj susret da kao nije da slušaš kao mali samo muziku, već ipak ti sad nešto tu treba da izvedeš i to. I tad sam se ja i zaljubio u taj koncept koji meni se ovo sviđa, ja ovo želim. A inače, smešta priča je da kad sam upisivao tada, znači, pošto se upisuje, zapravo sam upisivao u drugom razredu osnovne, jesu to tako upisuje da kad završiš osnovnu, završiš odmah i osnovnu muzičku. I ja sam došao tamo i sa Kijevom i ona kao, imaš ovde dve, ja sam hteo samo gitaru, ništa drugo. I ona meni kaže, imam ovde dve crte, znači ima pod jedan i pod dva, ako ne upadneš pod jedan, da imaš dva. Ja kao, prvo gitara, drugo gitara. Ona kaže, pa ne mogu da upišem gitara. I rekao, no, ništa, onda idemo kući. I ona kao, dobro, upišem gitara. I ona upiše gitara i oni dolaze kao, popunili smo gitaru, ali bilo je tu nekih, neko je tu i preko veze, malo pogurao, da uđe neko i ja kao, ništa, onda neću da idem. I onda njima je bilo žao i onda su nekog lika što treba da izvede gitaru, kao njemu je pod dva klavir, njega stavili za klavir i mene ubacili za gitaru. I daje se proklinik. Tako da sam se, ali sam se ja izborio za sebe. Tad sam shvatio da ne može drugačije. Moraš ili jedno ili ništa. Jesi svirao neko u nekom bendu? Nisam. Ne, ja sam gitaru zapravo i volao samo prvih 3-4 godine. Kao izborio sam se, na kraju se nisam nešto pretjerano baš zaljubio kasnije. Jer ja sam u 7. razredu kad sam krenuo da provaljujem elektronsku muziku, ono tad kad su bili oni vidi 2013. 14. Tomorrowland, kad je krenuo taj hype, taj komercijalni hype za uopšte EDM muziku, tad je mene prošlo da ja uopšte sviram gitaru. Svirao sam, išao sam redovno na čas i sve to, značilo mi je za naravno produkciju svo to znanje, ali sam se tad već prebacio full, ono idemo pravimo bitove, pesme, daj gitaru samo kad mora. A u vašem Hibernate Live setu, sad, koja je tu procenat zapravo vaše muzike, koja je procenat tuđe kad puštate? Kako handlujete to, na primjer? Pa sve zavisi. Sad, Lepenski Vira, to je bio prvi video koji smo snimali i to je taj period kad smo napravili 20 pesama, ali to je bilo posle Lepenskog Vira. Za Lepenski Vir smo imali 2 pesme možda, ili 3 pesme, tako nešto. A sada smo, na primjer, na Illusionsu kad smo radili, smo imali 50-60%. Skoro 70% je bilo naša muzika. Ja, i to dosta ID-eva, tako da cilj nam je naravno da bude sve naše. Cilj je da bude sve naše, ali zato smo i pravili ovaj hibrid. Bili smo svesni da na početku prvo nemaš dovoljno muzike, hoćeš da odmah kreneš projekat. Drugo, da je nemoguće, nisi siguran, i ti kad imaš 20 pesama, ti si svestan da nije svaka za svaki event i za svaki svako vreme koje ti dobiješ da radiš. Tako da smo napravili tako da mi možemo da provlačimo druge, ali da radimo to sa pevanjem, tako da ipak dobije traka naš touch, a da možemo da provlačimo i naše pesme. Ili imate u planu sad, koliko, na primjer, pošto ste rekli sami, imate neki plan za najgore 2 dana,
Sad, da li vam je cilj da puštate u Srbiji, da puštate preko, da radite više na vašim videima? Kako ono prioritizujete posao i obaveze faktički? Sve. Mi smo uvijek hteli sve, da to je baš gledam kao odgovore sve. Ali naravno, mislim, videi su nam jedan jako bitan faktor i veliki fokus i organizacije imamo to. Nismo za to da radimo svaki event i nismo za to da radimo 100 nastupa u Srbiji. Zato smo da radimo svuda gde mi vidimo da je realno da se prikažemo, da možemo da se prikažemo u najboljem svetlu i da to bude dovoljno redovno da smo tu i da smo prisutni i da imamo da uživamo uopšte da puštamo i ovdje u regionu, a opet ne dovoljno previše često da ne postanemo dosadni ljudima, ani sami sebi. A šta mislite o domaćoj sceni? Kako je trenutno stanje na domaćoj sceni? Mislim iz vašeg nekog Google pogleda. Pa ja iskreno mislim da se... Pardon. Ja mislim da se iskreno popravila scena u poslednjih 2-3 godine, naprimer. Mislim da zapravo od kada je prošla korona malo se podigla kod nas scena. Ima sve više i više tih eventova. Nemamo, ja mislim, toliko klubova možda nekih kao većih gde dovode veće artiste i tako nešto, ali imamo veći event organizatora koji dovode veće artiste. Tako da mislim da se dešava stvarno nešto i da imamo sve više i više dobrih baš producenata i izvođača. Da. I koji su probili neke granice, mislim Space Motion je stvarno probio tu granicu da je otišao u svet i da stvarno je... Koja je sistema. I koja je uzas, da, da. Krenu to dvoje, ono, možda naših... Da. Definitivno. Baš da postavili onako neki challenge svima, ali opet vidiš da je moguće, znaš. Vidiš ono, a može to. Pa to je da, najviše, da vidiš zapravo da je moguće, jer smo mi... 100 puta smo pričali tako, pošto mi na AD u Amsterdam smo išli 7-8 puta sigurno. I onda smo bili svaki put u fazonu da li je problem što smo iz Srbije, što nismo iz Holandije. I pričali su tamo, ne znam ko je pričao tada na nekoj od konferencije, pričao kao zašto su Holanđani toliko jaki. I svaki put su rekli kao, pa zato što se svi držimo zajedno, zato što svi podržavamo jedni drugima pesme. Stalno se pušta i stalno se vrte, ti budeš tu stalno prisutan, onda... I zato su se oni pogurali, ali zapravo je moguće. Ali kako raste scena, znači kako ode sve više raste scena i više prilika za, eto, mi smo toliko zakonili što smo dobili priliku da puštamo eto na Illusionsu i na što su nazvali na topljenje, što ćemo raditi još neke super evente ovdje u Beogradu, ali vidimo da postoji prostora kojeg ranije nismo toliko vidjeli. I postoji prostor za nove, naravno moraš da se pokažeš, moraš da zaslužiš, ali nije da kao nećemo te pustiti, nisi iz klana. Sigurno toga ima, ali vidim da su ljudi dosta otvoreniji i onda samim tim ti daješ nekako vetru leđa svima, plus mislim da onda nema potrebe za toliko sujete, jer onda ako ima prostora za sve, onda nema potrebe da jedni drugima podmećemo noge. Ranije ili eto, bar iz neke naše perspektive je malo bilo manje mesta za nove i onda ovi neće da ti njima uzmeš slot, pa te onda neće možda toliko pomoći, a svi se nešto hvale kako imaju sve kontakte, onda kad pitaš, nemam ipak mail i prošao je mail, sad je malo drugačije i to se nama istorno jako sviđa. A ko su vam uzori, na primjer, na domaći sceni, ko ne instruje, dobro, sad ste spomenuli Space Motion i koji sa njihove uspohje? Pa ne znam, ja... Da, pa ne volimo baš da idealizujemo tako ljude na taj način. Ja iskreno, koga najviše slušam i koga najviše, stvarno najviše gotovim Freda Gena. Njega on mi je trenutno najjači izvođač. Mislim, nije iz naše vrste muzike kao koju mi radimo, ali najviše njegov personality, njegov odnos prema muzici zapravo. Sad sam ga slušao ovo leto na Sigetu isto i stvarno sam doživeo neko iskustvo na tom nastupu koje nisam doživeo možda nikad. Nekako kao očekivao sam da će biti skakanje i svega toga, ali bukvalno sam samo sam stajao i samo sam uživao u momentu jer toliko je realan je nekako, ne glumi ništa, sad on je neka faca, on je ne znam nija šta, ne, bukvalno je realan, pozitivan i osjetiš kako prenosi pozitivnu energiju i nekako to mi je, i što se tiče muzike, isto on ne razmišlja šta radi, ne razmišlja da li će ovo proći na radiju ili neće proći na radiju, ali onda na kraju dobije Grammy. Tako da, meni on mi je najveći kao, a ne neću kažem uzor, ali kao stvarno ga gledam kao nekog... Neki primjer više, da, motivacija. Da. Meni, na primjer, za to Ben Boomer. Znači, ja kad sam ga čuo na Dance Areni i kao taj live i cijel taj melodik, toliko kvalitetan zvuk. On kad je došao, znači smanjila se muzika za decibel 2, ali je bilo taman. Tačno se vidi da je ono došla njegova ekipa, rekli su mi nećemo da budemo najglasniji, ali ćemo budemo najkvalitetniji. Ja se oduševio, baš sam bio u fazonu, ovako želim
da ljudi drugi mene dožive. Kad je više bio, on je bio u Barutani prošle godine, ja mislim. Ne znam, ja sam ga slušao prošle godine na Denseru. Mislim da onda je bilo pretprošle u Barutani, to je bilo baš ono prvo booking za Barutanu koji je bio nevrovacan i su mi radili i kao Freedom, ali stvarno fantastičan event. Ali brzo Fredogena, on je skoro bilo na turneja, ono, Fredogen, Skrillex i još... Da, ovaj, Fortit. Ej, Fortit, da, to je booking, ja mislim da taj booking goštao oko 2 miliona dolara. Pa ja koliko sam čuo da je Fredogen od pola miliona do milion. Da, a bukvalno smo na Sigetu, smo stojali ovako na ogradi, pošto smo skontali da će da radi onako u sredini, kao što na Coachella radi ono na sredini. I ja odmah došao tu do ograde. I onda on krenuo prvo kao na main stage da vrti, onda na pola seta je došao kao tu na sredinu. Mi stojimo ovako, prvo prolazi ona pevačica Ray, pa prolazi Skrillex, pa prolazi Fortit. Ja gledam, gde sada gledam, da li u Skrillex, da li u Fredagena, da ja gledam, rekao. Ali baš se onako i vidiš i Skrillex, on je sedeo bukvalno u produkciji, tamo sedeo na nekom sabu, zapalio pljugu i tako sam uživao, sedeo i uživao, isto tako. Baš vidiš onako da je humble, vidiš da je stvarno dobar, jer sam kao čuo dosta nekih priča iz industrije da su tako, ljudi su baš onako teški da glume neško ludilo, ne znam nješta, ovo je, iako su kao najtraženiji trenutno na svetu, tako su opušteni, uopšte ih ne zanimaju ništa. Da, tu ima, mislim, pogotovo među tim najvećima, uvijek imaš neko previše poznat, bude tu iz sujete i svega. Da. Ne znam, za ono, za Peggy Good, kad je postao liko popularno, moraš da čuješ sve i svašta, na primer. A to je samo jedan od primjera kao, a niko opet niko ne poznaš, jer znaš kakav je neko. Pa da. A šta mi je, naprimer, radiš se na Star Dance Event, zašto je, naprimer, bitno za izvođače da idu tamo? Pa postoje mnogo razloga. Mislim, nešto nas najviše tamo vuklo, pored svega, što mi kao vidimo priliku da nas neko novi čuje i da neko čuje našu muziku. Opet, s druge strane, taj osjećaj, nama je falio taj osjećaj da kao pripadnosti kao nekog muzičkog producenta. Nismo toliko, kao što kažem, ranije osjetili ovdje kod nas, sada polako osjećamo i s ovim podcastom, ti osjećaš da ovdje nekom je bitno šta ti imaš da kažeš, ako imaš nešto novo, ajde da čujemo, ajde da pohvalimo i to jako cenim kod vas. I mislim da što više ovakvih stvari bude bilo, da ćemo upravo to stvoriti više prilika i da će se ljudi više truditi. A nama je to kao ranije bio ADE, jer dođeš i kao svi su producenti, svi nose narukvice, odeš na neku žurku, slušaš muziku, njemu je super, svima je super i nekako skontaš da radite svi zajedno muziku i nekako to je možda najbitnija stvar po meni. Ja se da svaki put kad smo se vratili sa ADE, stvarno imaš neku tu motivaciju, imaš to nešto, nekako energija se neka, stvarno u tom trenutku u gradu je stvarno energija, samo elektronika, samo muzika. Sve u tome, čak i kad dođeš na te konferencije da se priča o stvarima koje nisu usko vezane baš za muziku, opet je zanimljivo da slušaš sve to, da čuješ nekako, radiš neko svoje iskustvo tako. Iz kog kasnije možeš da izvučeš neke druge pouke. Da širiš sebi jednostavno perspektivu. Da, što ovdje kad si ti radiš u studiju, radiš muziku, povataš nešto na internetu, pogledaš neke podcaste, pogledaš neke videe i to ti nekako to, ti imaš realno iskustvo, tamo ti je taj... To je prvi početak tog nekog realnog dodira sa industrijom. Naravno, posle kako ti napreduješ i kreneš da radiš, onda upoznaješ jednu drugu stranu industrije, ali ovo je, mislim, veoma bitno. Šta si još posjećivali od tih stranih festivala, koncerta? Imaš nešto da biste izvojili kao da je baš onako ostavilo? Pa ne, dobro, da pored ADE ja tamo smo bili na dosta eventova, to nam je bilo onako... Čekaš cijelu godinu da tad sve suneš i odeš na 10 žurki. Polin. Da sve, ako vidiš da stvarno bude žurki i nerealni. Samo ste trenirali ono nespavanje za ovaj vredenski. Pa da, definitivno. Mada trenirali smo da, žurkama i ovde. Ja, meni je svakako kao klincu Exit bio uvek, pogotovo što u našem gradu i tvrđava i sve, i to je baš bilo uvek bitan moment u godini. Pored toga, ja sam, kada sam se prvi put upoznao sa Exitom, tih 2-3 godine zarad, znači ta sam imao tipa 17-18 godina, znači tek sam krenuo da idem ozbiljnije pod navodnicima na žurke, onda sam dolazio, onda sam načeo Beograd, onda se išlo ono svake druge treće nelje, kad su se ovde dolazile su i tada imena ozbiljnije, tad je bilo malo možda tvrđi zvuk, možda malo mračnije je bilo, u to vreme malo mračniji zvuk, ali sam tad krenuo da dolazim ovde na event. A da li privatno slušate, mislim, i ostale, mislim, cijelu elektronsku muziku, da više se fokusirate na ono što je vama sada bliže? MSD odgovor isti kao i za šta joj želimo, znači sve. Ja stvarno slušam sve, ja najčešće slušam čak ono jazz kod kuće. Jednostavno drugačije mi, ja najviše volim da stvaram i puštam elektroniku.
ne mogu da kažem da mi je, da kad uđem u auto, valjda zbog toga što toliko uđem u sitne detalje razvoja produkcije, da onda kada se vozim iz studija do kuće, želim da čujem nešto potpuno deseto. Ja sam svakako fasciniran svim tim drugim žanorima, koliko su oni kompleksni, i onda me oni nekako uvek još nadahnu da probam nešto novo. Tako da ja volim, eto, ja bih rekao da je za mene džez. Da, meni baš sve. Baš, kao, bukvalno mogu i hip-hop da slušam i breakbeat i sve. Mislim, ja čak ono, tako kada pustim mislima pašu, tako onda u studiju onda napravim tako breakbeat pesmu, pa liquid, pa drum and bass. Tako šta mi padne? Sud izađe. Samo da izađe, da. A Novi Sad nekako mi deluje, mislim, Novi Sad jeste manje od Beograda, ali mislim da je uvek negovao te neke subkulture i da je uvek bio dosta alternativan grad. I kako ono je bilo tamo odrastati i to celo okruženje i ta ekipa što samo tiče muzičkih uticaja i svega? Pa jesu, mislim, nama su profesori na akademiji svaki put pričali za 4 godine, znači koliko puta sam čuo to da smo mi bili ono prestonica panka i to. Pa ješ gledati? Da. Na SHC? Pa da, da. I Exit stvarno postoji tu godinama, ali malo je problem u Novom Sadu što nemamo toliko klubova isto i nemaš toliko raznovrsnost. Posebno što bilo je, na primjer, Firči, Think Tank Studio od Firčija bubnjara. On je imao klub koji je bio onako, bilo je svega, bude malo R&B, pa malo bude house, pa bude malo i stvarno bilo svega. Ima si Twitter, sada nema ni Twittera. Da. Fab 13 ne znam da radi. Da. Ne znam da Fabrika još uvek radi, ima da. Tih ono, ali nema nešto ni previše lokacija. Možda bih rekao da je što tiče Novog Sada, bar moje neko viđenje da je možda on malo utihnuo što tiče tih, nije što se tiče kulturnih dešavanja, ali što tiče muzičke scene, mislim da je ipak opalo to. Dok je, opet, iz naše perspektive u Beogradu to malo se raširilo. Naprimer, no, pre si imao na odrešku Walter, pa možda slušaš Octave One, a možda slušaš i Madball, na primer. Da, pa, i on, sve je bilo. Da. A sad opet, mislim, u ovoj organizaciji jedino Green Love radi žurki u Novom Sadu. Tako je. Da. Eto bio Illusions, je bio jednom, dva put, ali da, nema nešto, pretera. Da, dobro, mislim da rade se i kad se Hala 20, tu se rade i on neki koncert i to, onda uglavnom su to regionalni domaći izvođači. U stvari K9. Ima kada je, jes, država, jes, to mu ti radi. A to u Novom Sadu ta pored negde? Ne, u Novom Sadu. Pa, ne imam. Sad zavisi, znaš, kako da li je kao ovde u Beogradu nešto 30 km, isto od Beogradu. Zvrčina, a, jasno. Dobro, ima i tunel zapravo, eto. I, da. Ali, ali to je dobro. Klub. To je više, da, klub, da, to je baš klub. Da. A vi imate i ovaj vaš, eto, nosite majice Vision, Vision brand. Kako je došlo do toga? Što se nazove to Utopija, kao... Hteli smo da ga razvojimo, ipak smo hteli da razvojimo to i opet to nekako ta vizija utopije, zato je nastalo to ime Vision i isto i u ovom brandu, eto sad nije reklama, ali stvarno ovo su jedna od kvalitetnih majica koje možete da imate, zato što mi smo bili u fazonu, ajde napravimo nešto što mi ćemo da nosimo, znači ovo je 250 gramski materijal, najbolji pamuk koji može se nabavi kod nas, najbolje šivenje, najbolje sve, da bi baš trajala majica. Tako da smo napravili za sebe i onda smo rekli, pa pošto već imamo materijala, ajde da napravimo i brand, da to pružimo ljudima i onda nekako je nastao taj ceo vision i tako ide lepo, ide stvarno lepo. I koliko mislite da je marketing bitan za jedno izvođače? Mislim, u ovog današnje doba, ono... Ja mislim da je 80-20 za marketing brand. Pa iskreno, ne, mislim... Mada opet to zavisi. Ne mogu kažem da podržavam to, ali mi je jasno kakva je situacija. Mislim, ti sad stvarno kao artist moraš da budeš sve. Moraš da budeš svoj menadžer, da budeš, mislim kad si na početku, da budeš svoj menadžer, da budeš svoj marketing, da budeš svoj producent, da budeš, sve moraš da obuhvatiš kako bi ti, jer nije dovoljno, ti možeš da imaš najjaču pesmu na svetu. I da ta pesma stvarno potencijalno može da bude hit, radijski na primjer. Ali ako to ne izbaci Geta ili ne izbaci ne znam ko takvog ranga, ta pesma ne može da se probije. Jako je teško, može da se probije kao što ne znam, Kenya Grace na primjer prošle ove godine u stvari sa Strangers, probila se tako što se probilo par TikTokova koji su blow upovali i onda su svi koristili. Ali opet marketing. Da. Ali opet i marketing, da. Tako da mislim da je trenutno najbitniji marketing. E sad, jedna sugestija da, ali opet moraš imati proizvod. Znači, da. Mi smo stvarno sa Mantizom, eto kaže ti, izbatiš za Universal, probaš ovo, ti to reklamiraš, u smislu ti to prikazuješ ljudima, nekako gledajući da će to da da neki povratnu informaciju i onda ti imaš, gradiše, ti uradiš ovo, publika se svidi, pa ovo, pa i tako gradiš i sebe kao artista i publiku kao svoju neku kritičnu masu, ali ako ti nemaš
to nešto što je stvarno drugačije. Ja mislim da i kad uletim veliki novac i kada se sve krene to graditi s marketinške strane, ne možeš ti ljudima kao, čao, ja puštam muziku. Kao, ali vidite, svi ja puštam muziku, znamo, svi vrte muziku. Tako da, možeš da imaš nešto će ti, da li će to da bude koliko su ti dobri setovi, da li će to da bude setovi, da li će to da bude muzika, koju će ti opet, naravno, baš morati s marketinške, ali mora bude dobra pesma. Ne može da bude bilo kakva pesma. Osim što on kaže, kad si već na nekom nivou najvećih imena iz melodic techno ili EDM general industrije, da ti onda možda malte ne radiš šta hoćeš i već nekako i znaš kako napriš hit. Onda je lakše, ali treba doći do toga. A da, ono, klasični primjer je bukvalno kad uzmeš kao staviš onaj canvas sa Spotify kao out now pesma. Bukvalno će taj story imati 50 view-eva. Da, da. Ili kad ga staviš kao post imaće 50 lajkova možda. Mnogo čudan, mislim, algoritam i sve, ali opet, eto, vi kad ste bili vantista, nisi imao taj kratak video format koji može, da nije postala ta... Nije postala Reels. Da, nije postala ta explore opcija da tebi on gura, nego koga bratiš što vidiš. I to sam dosta, mislim, TikTok, pa naravno Instagram copy-paste, to je promenilo igru definitivno i ovde, da ti sad imaš ono, milijardu jednog izvođača koji pre 5 godina ne bi niko čuo za njega. I pitanje je da li bi ga uopšte neko pronašao opet. Mm. Eto, ja sam opet srećan što su se takve neke stvari... sve to ima svoje loše prednosti i mane, naravno. Loše zato što sam Reels jednostavno ima toliko raznih stvari koje nisu muzika, kojima su ljudi čak i draže da gledaju gluposti, da će ti jednostavno algoritam prije to izbacivati, tako da nekako ne ide u tebi u ulogu. Ali opet, s druge strane, naše videi su mnogo dobili velik reach i priliku da kao ti si neko sa 3000 followera dođeš do videa od pola miliona da zaprati gomila ljudi koji će sada prate stvarno tvoj profil. Dok ranije to nisi mogao, bez promocije. Jeste, nevjerojatno je to. Mislim, to smo malo prepričali nama, na primjer, na Freedomu. Ti izbaciš jedan video i da mi uglavnom kačemo, mislim, smešan content i to, mi materijal. Jedan video nam ode na milion view-a, potpuno ono nevjerojatno. Drugi dođe do 1000 share-ova i tu ga on zustavi na 1000 share-ova i kao, nećeš dalje. Kao, zašto neće dalje ako je ovaj, nema nekako, baš je ono, pa mislim, znate se vi sami, vratno neki ono video vam ode koji je sličan na 15.000 lajkova na koje da lezi, a neki sličan ode kao, ono, zustavi se na par stotina. Jako puno stvari je bitno. Jednostavno, gotki, znaš, kao, isti video, druga pesma, neće, ista pesma, drugi video, ne isto. Bukvalno nema pravila. Mislim, par puta smo već kao, sad smo skontali. Sad smo skontali koji su hashtagovi, koji je opis, sve smo skontali. I onda, ništa. Nevjerojatno je to, na primjer, doduše, to moram priznati, TikTok je trenutno mnogo bolji za organski nego Instagram. Jer pogotovo ko želiš da gradiš profil, jer TikTok, mislim, ja znam po nekim mojim profilima koji odu na 50.000 pratilaca u roku od ne znam, dva mjeseca dok Instagramu ti dođeš do 50.000 pratilaca. Ja sam to mislio isto dok nismo izbacili Derlezi Reels. Ja sam mislio, jer stvarno je bio odnos kad sam gledao kao Reels, TikTok kad ti eksplodira dobiješ toliko i toliko followersa, ovdje dobiješ svaki put je bilo manje. I onda kad nam je taj Derlezi pukao, stvarno smo dobili mnogo više, kao kad gledaš ratio, stvarno mnogo više smo dobili na Instagramu nego što smo dobili na TikToku. E sad, to moguće da zavisi i od toga gde se ti plasiraš. Znaš, moguće da jednostavno kod nas u Srbiji još uvijek ljudi više koriste Reels nego TikTok. Ili da kad uzmu Instagram, su više za to da vide, na primjer, neko ko prati eventove i ko prati dosta ljudi iz te sfere na Instagramu. Znači, klaberi, raveri, kogod prati muzičku industriju, možda je on preće stati da pogleda neki takav video kad je na Instagramu, dok ako uzme TikTok ne želi da hoće samo da ono ispere se i mozak na pola sata i da nastavi dalje. Tako da možda i do toga ne znam, ali eto neko naše iskustvo je... TikTok koja, mislim, mlađa auditorijum malo. Moguće više, mi je. Ne, mislim, bilo je, naravno. A sad ti gledaš, to je idealno, roditelji su došli na Facebook, pa su svi probali na Instagram. Pa su došli na Instagram, pa su svi probali na TikTok, ne stvari sve. Nema žena obrana. Vratno je. Prijadično ne koristim TikTok za svirnu, sam želim da imam barem neki moment, jer znaš kao je malo YouTube, malo Instagram, a TikTok je jedno zlo u smislu koliko ti ubije vremena, koliko svega, jer samo češ. Ali zabavan je mnogo, moram. Pa, da. Ali mora. Ja znam spremio neke dve kratke igrice, čisto eto malo da uvijek volimo da i kroz to opet dođemo nekih novih i odgovora i pitanja i svega. Čekaj samo da vam dam ove table. Ispravili smo, imamo još pitanje publike i dve igre. Nadam se da će vam biti interesantne.
Prve, da, birate, napravili smo listu par izvođača koji imaju live nastupe i da svako napiše svog preferirajućeg. Mislim, nije ništa smešno, ali meni je bilo interesantno da vas tu ispravamo. Prvi par, Daft Punk ili Chemical Brothers? To da pišemo sad, pa. Pišite, mislim, možete da kažete, kapiram za... Daft Punk. Daft Punk, okej, okay, okej. Okay. Drugi je Underworld ili Orbital? Underworld. Fortet ili Bicep? Ko je Bicep, čakaj, mogu sveti. Fortet. Fortet. Bicep, Glue, Aura, on je duo, irski. Moro bi da praseš moj omiljen, inače. Volimo ih. Bezočaro se. Volimo ih. Ja, gasi, gasi. Erik Pritz ili Fred Again? Fred Again za mene. Pa pazi, ja sam slušao Pritza iz dobrog ugla. On nije slušao Pritza iz dobrog ugla na Dance Areni, nešto kasnije došao. Onda kao nešto nisam, ja sam ga baš onako ispred gledao i sve sa vizualima, a ja nisam slušao Fred Againa, tako da za mene onda Erik Pritz. To malo se ne slušate. Malo na cestinu, Fjak ili Octave One? Fjak, za Pa da, ej, meni bilo, da. Casablanca ili Gus Gus? Casablanca. Da, dobro. Naša paća. E sad ovo niđe veze, ali nema veze. U stvari ne, čekaj, evo, promenit ćemo. Jeff Mills ili Rainer Zonenwald? Jeff Mills, da bih. Jeff Mills. I za kraj, Nicholas Jar ili Giorgio Angioli? Giorgio. Da, meni... Ali ono je baš fenomenalno. Ja nju obožavam, znači njen je ono live nastup i to stvarno... Mislim, veoma su... Unikatni. Da. Znaš, možeš priznati kad krenuo da nas puca onim, onim kao pištočićima, razumeš? Bili su pozorni, ne znam što da mislim, onda kao... Da, poraš ti, ja nisam znao šta sve, znao sam za nju, znao sam za muziku i sve to, nisam znao šta sve radi. Kada nas poslušali on kad je bilo... Time code. Ne. Ili ona galerija go. Na galeriji. Galeriji, da. I onka se kada je krenula da izvod, stvarno pištolj kada je izvukla kao i to. To je to. Jako... Puna se kupila s pištoljena. Da. Da, bila ona, mislim da je bar tri puta u Srbiji, mislim da je Devian Deep Sound da su i one prve dovodili. I moguće da je bila i na Time Code čak. Da, a bila je na Time Code, mi smo to radili baš Freedom, u onom muzeju u aviona. To je bila ona, ne znam koja je, Victor Ruiz, možda ne mogu sati više. Bila neka kiša. Čim mi su imali kabanice, jedno sam se vratili kući, ali njen, tad mi je čak bila bolja nego u galeriji, jer je tad pokidala, stvarno. Da. I meni se tad ono, taj nastup urezao i sećam se, kum i ja smo ono došli kući, kod mene, žene su nam bile negde, tipa otišle negde van, mi smo cijelu noć samo slušali njene druge set, to je bilo sam, wow, kao ovo je nevjerovatno, ono. I stvarno, idemo na, ajde sve prvo pitanje publike, da vidimo šta je bilo. Uglavnom, ljudi su pitali stvari koje ste već rekli u samom podcastu, ali ajde imamo što ima nešto. A pitaju vas ljudi šta vam je s frizurama, ali to smo i subrežili. Evo, neko si pohvalio i rekao Mrtva trka vi Casablanca na Illusionsu, što je stvarno, je stvarno ste bili sjajni i ja sam uživo jako vašem nastupu. Hvala. Eto sam još ja zaboravio da pitam, da li planirate li kolab s nekim s naše scene? Da li imamo dosta sad kolaboracija, dosta kolaboracija imamo u narednom periodu, ali nemamo sad. Nemamo sad već. Sad trenutno. Sad nemamo. Ne. Da li... Mislim, planirali smo da, u budućnosti da. Imali smo sa Nobody Else, kad smo Monolith izbacivali i kada smo, ne, sad kad smo izbacivali za Solas, kad smo izbacili, ali za sad nemamo. I sad nemamo. Pizivno, skače nešto udarno u nas? Pa kad bude nešto udarno bilo u nas, da nas zove. Mogu bi neki exit sledeće godine nešto se priča. A bilo bi lepo, ovaj, da su izde ljudi na tako... Apsolutno. Na velikom... Ovaj. Vidim da se smestio, ali ima nešto se snimio. Okej, okay. Znači, pošto ti, Igore, imaš svoj profil od 2013. Yeah. godine, ja svako kripo ovaj smestio. Znate kako, ovaj, motivacijni postovi su bili jako popularni u toj periodu, 2013-2014. Zato sam ja zaključao profil na vreme. Ne, pazi, ja imam jedan svoj Facebook profil, pre nekim sam brisujem, i imaju neke memories koji mojim drugarima stalno izlaze i to je svake godine da. E sad, ali, ni Freedom Music to nije ništa bolje bio. Mi smo sad napravili 2015. Instagram i bile fora kao šta ćemo, nije bilo ovaj meme faza, nego bili su neke slike i motivacije. Vaš zadatak je da pogodite da li je motivacija Freedom ili Igor. Ajde, vidimo.
Sa najgore sećam se svega, vjerovatno, aj. Headphones on, world off. Igor. Pa, ajde ne bude Igor, a sad ovako sam oba. Se... sad kako se on seća, onda vjerovatno... Nije, pišite, pišite. Ko će kome da lupi kopirat? Da, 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 piši, piši, pišite oba. Ajde, onda sad da krenemo od dva. Da ćemo da provjerimo. Osmeh vredi, da. Osmeh vredi više od 1000 reči. Sad pišite, nemojte da gledam. Ovo bi mogao biti, ja sam ja patetičar, ali... A ovo moram biti ja, u stvari. Ne kopirate, stavite ovako da ne vidite jedan. Ne znam. Možete i ovako. Znaš koji se igra pes, brate, pa se krije. Evo, ovako ćemo. Kao u osnovnoj školi, znaš, kad moraš od peratonice da napriš. Freedom je. Freedom. Ja sam pogodio. Ali je bila neka, zapravo je to bila slika kao neki ljudi obučeni u moćni rangere i kao nešto na epizorci. Ali dalje, mislim, cringe-ara ozbiljna, ali je... Ja sam bio taj lik, tako da. Neko, šta si mi rekao? Sam rekao osmeh vredi više od 1000 reči. A ne, ja sam pobrkao s jednim drugim. Sad sam, eto, to je sa pravim društvom se uvijek osjećao moć. Tako da, eto, jedan samo od... A ovo je bilo Igor? Ne. Bilo je Freedom, nego sam ja pobrkao to. Okej. Draga muziku, hvala ti što si bila tu kad niko drugi nije bio. Ovo je teško. Jesi ovo stvarno ti? Nisi baš dovoljno. Ajde, kuseće, kuseće. Ja se nadam isto. Loše se nada ti, Igor. Baš je ono, da. Ja ovo sam bio sigurno. Mislim, lepo si rekao, ali kao, nema potrebe za tim. Ništa vredno ne dolazi lako. Pa ovo može biti. Kad sam joj pisao? Pa ne znam, ali nekako. Neki smo prevodili, čisto da se zna da bi sve bilo po sopci. I dosta je na engleskom kačiju. Kako si rekao? Ništa vredno ne dolazi lako. To je ono. Ok, jel jeste da? Da ti zna. Dobro, nisi face otvara isto. Tamo su bili statusi. Ne mogu davati ideje. E, moji su baš... Mislim, ja imam svoj status od pre 5 godina, sam, da tada nije bilo, od pre 7 godina, sam bože. A ono tipa 2009-a, 10-a, pa se baš onda pisuješ ljudima, ne kao neki private, nego ja tebi otkucam na volu, pa ti meni. Da. Blam. Muzika je ključ dobrog raspoloženja. A on mi nešto na... Frida. Pa još mi jasno biš. Sve što je krim sam ja. Smo rekli ovo, život je prekratak da bi slušao lošu muziku. Ovo sam ja. Ja mislim da se to Frida ne zove. Ovo je možda oba čak. Igor je stop, to je Igor, ali 100% smo i mi negdje to načinu, znači 100%. Okej. Kada pustiš... Kada pustiš nešto, to ne znači da si odustao, nego da si prihvatio da neke stvari ne mogu biti. Igor, vidim da mu nije dobro. Ja, rekao, što se ne vrati malo ovo vreme. Svaki dan je nova avantura, iskoristi ga kako treba. Pa to ste možda vi. Jesi ti, jel? Nažalost, mislim. Ja, najgore svega, mislim, Karin, to je stvarno ono, ali to je to neka doba, jer tada mi smo puštali mimove, to je 2015. godine, na primjer, i tu uopšte nije prolazilo dobro, da pustim ove gluposti s nekim slikama Beograd ili neka žurka i to ko imao, ne znam, tada 600-700 lajkova, što je da bio pojam za to, da nisi mogao drugo vreme. I onda su ljudi bili puno ekstra, kao, ono, neki su, ali mene, neko ukras je malo bio... Treser, glama si mora se proguraš. Znači se kad sam ja upoznal svoju suprugu koja je imala 2015. 16. I kad sam mi rekao, je kao pa Freedom Music, i onda kao, bože. I onda kao, ne, nije više tako, znaš kao. Pogled je mnogo intimniji nego što će reći ikada biti. O, ne bi mogao Freedom, ali nekako bi nas učini kao ja, baš. Ja mislim. Koju sam ja fazi tad bio? Ja ću staviti sebe. Toliko hardcore nikad nismo bili. Aha. Ali ja ne znam kad sam ja bio toliko hardcore. Čekaj, imamo. To da skloniš kasnije. Mislim da smo sve prošli. Čekajte da im... To je to. Ovo, baš onako jedan ono, Bless from the Past bio. Dobro. Nadam se da... Dobro, nisu mislili da ono slike ne bude još. E da, mi imamo sa slike. Ne moraš, da to ne moraš. E, ali to je nekako fascinantno. Mišao je neki čudan dizajn, font. Ona, baš neko se zove ona kamera što svi koristili u osnovi. Instacam. Ne, retrika. Retrika, bravo. Da, to je nekako dobro. Znam se ono, pa okrećiš sliku, pa nikad nije...
Ono sad, zamisli staviš neki filter na sliku, bože me sad. Da. Mislim, imaš ono neke profi filtere koji ti uradi Mako Engine ili Ben i fotku, pa ti kao, sad ću ja da stavim. Ti stvarno odpravi sliku. A znaš ono, ti ono uzmeš pa kao na Instagramu listaš one filtere. Ljubičesti, one grozi, neka. Ali sad upadljiva slika, znaš. Ništa, kak je tvoj Instagram bio, pošto je zaključao pa nisam ga iskripuo? Pa ja nisam nešto preterano bio, preterano aktivan. Bilo je, imam i ja, dobro je što sam zaključao. Mada sam ja nešto pravio novi nalog, nešto sam se ja tu kao, posvetio sam se samo Utopija nalogu, tu ću samo da budem. Imam neki još privatniji, ali na kraju mislim na sva tri, tako da nisam nešto preterano sebi napravio uslugu, ali ništa, nisam imao ovakve momente. Uglavnom sam, prije sam bio aktivniji. Uglavnom sam imao emoji neki, koji kao trebamo. Da, sad baš tako nemam pojma, nekako me ne povuče me uopšte stavim nešto. Tako sam uvijek u fazonu šta nekog ima briga šta ja radim. To jeste. Mene na prvi zezio na mom ličnom nalogu šta radim kad putujem negde na neka veća putovanja, jer meni je jednom crkao telefon i izgubio sam tipa 2-3 godine slika i bio sam, ja ću se ubijem majke mi. I znaš što, sve neka putovanja i to je sad kad putujem negdje, ja drugu storije i u highlights stavim. I onda kad mi treba nešto, kad ću se potrudim, samo uđem da gledaš i to je to. A ja sam bio baš ove godine na moru i kao mi se stavio sam jednu sliku i baš sam razmišljao kao, ma sad ću, snimio sam dosta videa, rekao naprijed će jedan Reels. Sad će ja sam sad, što bi sad stavljao, Reels, kao sam morao, ovo je tech cringe, kao neću i onda nakon ništa sam uradio, nemam ni slike, nemam par videa, kao nema veze, ajde, baš ja sad ću. Ne, me je dobro fora, ali kao neko svako, neki bitni moment u životu, kao okrećujem isto, kao svoj neki lični dnevnik, to ja i to ono, kjer sam, da. I kao onda pratiš, aha, to je tad bilo i kao, ja sad ću više gdje. A i nema opisa, pa ne može ovako da se desi da cringe opisa, nego... Zato je neki ono, polu novinar kao kripuje posle. Pa vidite što ste, ono, što ste poznati. Ne, ti ne znači da zaključa sam. A kako je ona Utopija, ko je zadužen za vođenje Instagram profila? Sad smo zajedno. Tako, zajedno, da. Ranije je bilo više, on se malo više bavio, kad je bio Vantiz, više je nekako on tu estetiku tada, sad smo zajedno konstruisali cijelu paletu i nema šanse se desiti da bude nešto postavljeno da obojica ne znamo, ok, hoćemo ovo danas, real sve šta piše, Mike proveri. Ajde, osim storija, to. Osim storija, da, to se otprilike već znamo šta bismo volili da bude ono što pružamo našoj publici. Ali kad se Reels, to je ono, on radi Reels recimo, pa 10 puta meni šalje, tako da zajedno smo deljeni. No. Ja, kako je, tu sam zaboravio spitam, kako je posle Casablanca nastupa, da li ste dobili neke ono komentare, neke publike koje vas od tada nije otkrila, kako su bili i ovi, kako su bile reakcije? Pa baš kad smo stavljali te Reels, prvo nam je jako prijelo da uopšte mi vidimo posle kako je to sve izgledalo i šta smo mi uspjeli da pripremimo kao za prvi nastup ozbiljniji. I stvarno dosta ljudi nam je prilazili posle nastupa kao ljudi, kao mi smo mislili da vi niste uopšte odavde, ljudi smo mislili da smo stranci, naš Utopija, ceo projekat je nekako, da kažem, da ne budem sad lažno skroman, ali stvarno je bilo svetski sve što smo do sada radili i onda su ljudi mislili da smo stranci, pa ti dođe neko na engleskom nešto kaže, ali onda su nas stvarno pohvalili i komentari vidimo i vidimo po followerima da jednostavno ljudi rastu, followeri rastu odmah na 11.000 kad smo bili preluženo je bilo 10, tako da dobro idu i ti promo ove snimci, tako da su ljudi stvarno lepe. Da li mislite da je jako bitno baš to ime koje opet prijemčili u strancima, to smo pričali sa Filipom Fisherom, Andrew Mellerom, znaš kao, i uglavnom ljudi misle da su oni stranci neki koji ono, a znaš kao, malo bi bilo teško da našijete sad baš po imenima ili da je nešto što je samo za nas prijemčilo. Igor i Miloš, nastupaju na... Loš mi je. Da. I da li ste imali neko, da niste Utopije, kako biste se zvali, da li ste imali neka ono backup imena? Nismo, ne, stvarno, mislim, nismo. Kada je bilo Vantiz, to je bilo to i onda kada smo seli da ceo dan u Amsterdamu razmišljamo šta ćemo da smislimo, bilo je tu, bile su neka možda imena, ne mogu sad se sjetiti. Neka možda, da. Bilo je nešto koje je, da kažem, slična, bila neka pouka, ali je bilo previše već artista ili je bilo previše nekako abstraktno, mi smo hteli baš da bude nešto. To je Utopija. A da kao totalna kontra. Ne, bila je ideja da napravimo ime koje će biti dugovečno. Ako, zato što Vantiz nekako ima to Z nekako. Da. Baš je, vučete na EDM nekako. I ne izgovore baš svi isto, ovo je univerzalno. Mi smo svaki put kada radimo ono kao nešto snimaš kao Our Track Is Out Now, svaki put. Ili Wentiz, ili Vantiz, ili Vantiz, da. Onda kao vidi. A Utopija. Pa da, A što znači Vantiz? Šta to znači? To se da boli spitam. Da, mi kad smo
kao što sam ti rekao ranije kad smo počinjali, ovaj, bilo onako, gde god mi tu zid. I kao, bili smo pozvani u klinici, kao, svi su suetni. Kao, svi su suetni. I mi sad ovaj, pravimo, pišemo imena, 100 imena, i kao, bilo je nešto da će biti nešto vega, nešto smo... Vanity. I onda je bilo vanity, da. I kao da ja njemu da pošaljem, a šta misliš vanity? I umjesto vanity, nekako vanity z, umjesto naš y, znaš da se stalno menja, ono na Windowsu stalno ili z ili y, i onda smo kao skratili kao vanities. Tako da nastalo kao te naše neke, zašto svi suetni? Da. Ali ona je mnogo bolja pouka, ovo je nekako optimističnija. Kao da, svaki put kad smo pričali, kao zašto se ono svi se kao smore, kao da, da, kao, jadni vi, naš kao. E, još jedna stvar, kažem, vi ste prema potpričali, znači Sony, Universal i to sve. Koja je vaša dalja vizija u smislu za novu muziku i to? Da li hoćete sami da izdajete, da li bi opet radili s velikim labelovima? Koja priča i koja vam pa, je neka plan? Pokušali smo, suštini, mi smo pokušali sa Mantiz, kad smo napravili kao, imali smo mi neki rebrandi sa Mantizom u suštini. Ovaj, i tad smo odlučili kao da izdajemo sami. I okej, je to prošlo, samo što moraš imati dobre kontakte, moraš imati, imali smo mi dobar plan u suštini. Ali prvo što ne možeš, Spotify je jako težak da se reši. Zato što ti, mi smo našli sa više strana ljude koji imaju svoje playliste, ti im platiš, oni te ubace u playlistu i to je to. Međutim, ti ne možeš da znaš da li su to bot playliste ili nisu bot playliste. Mi smo tek posle skontali kako se to gleda, imaš da li ti pik ovako, pa ti odjednom padne popet, pa ovako, razumeš. Tako da je to bilo, bio problem. Plaćali smo mi neku promociju, nista. Ili nam je teško da dođemo, mi smo uvek teli da imamo prirodan rič. I to je ono, mi smo toliko dugo gradili ta Instagram i sve toliko. Znamo ljudi koji imaju ono bot strane, mislim imaju botove, to se vidi. I danas imam 20.000, sutra ima 15, pa ima 25. Mi nikad nismo hteli to prvo zato što želimo s prirodnim ričem, posle onda možeš mnogo lakše, mnogo je prirodnije, onda kad izbičeš Reels ovako, možeš da dođeš do novih followera, jer te algoritam prepoznaje algoritam. I onda smo imali taj problem kako da mi nađemo neki fair play, a u stvari je to jako teško i stvarno svaka čast onima koji pronađu neku svoj način kako da se plasiraju. Mi još uvijek nismo u potpunosti pronašli to, pa smo onda ipak odlučili da sad se utopio, mi idemo putem labelova i kolaboracija da dobijemo što bolje exposure, da neki brendovi koji su se već izgradili, jednostavno ti kad izdaš za te neke jake labele, oni već imaju svoju publiku, da prvo se mi pokažemo s te strane, da dobijemo taj neki, kao neko priznanje, i onda mislim da će i publika biti otvorenija, kao je, oni sad izdaju sobstveni album na sobstvenom labelu, ali vidi, izdavali su ovdje i ovdje, ipak moramo biti realni da ljudi vole velike stvari, da će ljudi pre slušati poznate artiste koje sluša već 10 godina i da baš tebe dođe da sluša, male su šanse, naravno sve muzika, sve može, ne postoje granice, ali budimo realni, mnogo je teže, tako da mi sad, pošto imamo već liniju težeg otpora, je ta, su ti live setovi koji nam istiskuju mnogo vremena i truda, nekako s muzikom gledamo da radimo, da šaljemo labelovima i da vidimo da pogodimo to. Pa onda posle self-release. Da li ste, još jedan pitanje, da li ste imali problema kad skačili setove sa YouTube-om, copywriting-om, YouTube-om je da... Mislim... Pa mi smo provjeravali ranije, ono, postavljali smo već setove kao sa nekim random videom ili kada bude ono, skoro gotov video smo stavljali mjesec dana unapred da testiramo i sve to. Naravno, ne možeš ti to da monetizuješ, postoji opcija. Samo što to nismo još do kraja istražili, jer čovjek nemamo dovoljno jak profil, da imamo te beneficije, da ti možeš da monetizuješ nastup. Znači, ja ne mogu da monetizujem ceo video zato što izvodimo pesme koje nisu naše, a moćemo kada budu bile ceo set naš, ali možeš da monetizuješ sam performance i sam video kao delo. Tako da to ćemo tek da rešimo, ali generalno imali smo za sad sreće, nismo imali nijednom problem, jer opet, mi ne puštamo komercijalnu muziku. Naši setovi imaju komercijalni karakter zato što mi imamo te vokale, imamo ceo performance koji je za širu publiku. Da, to je isto posebna tema koliko ljudi koji ne sluša elektroniku se nama javilo. Znači, ljudi sa 50 godina, ljudi sa 12 godina, kao, meni ovo super, ja bi ovo slušao, a kao ne slušam elektroniku. Tako da i nama to jako drago, nekako opet privlačeš ljude, pa onda dođu, čuju nas, pa čuju nekog drugog, pa možda bi ja mogao slušam ovo, da odam vikend na neki nastup. Ali opet s druge strane, mislim da mi je otišla misla. Šta sam prvo rekao pre toga? Koja je bila tema? Za autorska prava. Za autorska prava, da, nemamo problem zato što nisu toliko poznate ove uglavnom pesme. Uglavnom to lupa Universal i Sony, na primjer. Oni lupaju baš ko ludi, to sam već čuo sa više strana. Mi uglavnom puštamo sa nekih ne toliko poznatih labelova, ajde, osim, na primjer, kad bude Afterlife, na primjer,
iako je Afterlife pod Univerzalom, oni su izgleda to pustili, pošto kao prepoznao nam i na neki način interes svim je. On nama prepozna sve, ali nismo imali još nikakvih problema. Da, YouTube dalje, mislim, dosta to sad divlji zapad postoje, jer imaš dosta, naprimjer na Facebooku, Srbija polako čačkaju monetizaciju na Facebooku i dalje, mislim, daje oni tebi pa ti nekad puste pa ti ugase monetizaciju, ali problem je što imaš dosta nekih prevarantskih ono koji ti klejmuju, tipa, sjeća se kad su neke videe klejmovali, nebitno, z, tipa Vietnam Preservation Music Association klejmuju ti video. Ti ušto ono, i onda ti moraš ono release claim da im šalješ ono opomenu i to, i onda je to ono za nešto što neko drugi ima pravo, na primjer, mislim, i onda je to baš onako, ili me zanimalo da li ste se susretali s time na, na YouTube, pošto je YouTube monetizovan za Srbiju. Hvala Bogu, to smo još. U svema, u drugo imamo odmestice, prvo veliko. Da, da, da. Ovaj, to je dobro. A, ništa, ovaj, mislim da smo prešli dosta toga, bilo mi stvarno super, nadam se da je vama bilo super. Zanimljivo. A, nadam se da ćete imati još mnogo, mnogo uspešnih i nastupa i setova i da ćete rasti. Da će to opet nekad doći ovaj podcast. To sad teo kažem, naprimo ono kao Billy Eilish ima svake godine, kao kako raste. Sad ovaj sledeći put, ja kao, pa pričam zašem menadžerom, znaš, kao, pa... A sledeći put zaključam sve profile. Ne, kao sve sam joj sivu, znaš. Ne, ovaj, eto, hvala i nadam se da, da ste i vi gledalci uživali i da ste došli do samog kraja, nadamo da jeste. Ništa, momci, vidimo se i gledamo se i, kažem, nadam se što više nastupa. Hvala ti. Imamo kada da slušamo, ono. To je to. Zdravo svima. Vidimo se. Ćao.